Obilaznica će biti duga nešto manje od 5 km, imaće 4 mosta, kojih je najveći most na Đetinji, koji će imati 250 metara. Izuzetno je zahtevna iz tehničkog ugla za gradnju, ali mi jednostavno moramo da izgradimo ovu obilaznicu. Ona je neophodna i uslovima kada gradimo i projektujemo više od 1200 km autoputeva, mi moramo da izgradimo i kapitalne infrastrukturne projekte koji su značajni za lokalne samouprave. A ovo je baš jedan od takvih projekata. Dugo smo radili na njemu, pažljivo smo radili na njemu. Moram da obavestim sve ljude ovde da je na sreću naša eksproprijacija završena, ali nažalost ona je završena 93. godine. Ovaj projekat je trebao da počne 94. godine da se radi. Znači, mi smo u startu, u zakašnjenju, skoro 20 ili, ako sam dobro izračunao, možda i 30, skoro 30 godina, izvinjavam se.